Fićom postoji od kad znam za sebe. Ako me neko pita zašto, nema mi sama da objasnim, nikada nisam bila u bliskom kontaktu sa Fićama. Ja sam Jovana, ovo je Čips i ovo je mala priča o nama i o našoj avanturi i o tome kako je sve zapravo počelo i kako smo evo dospeli ovde. Svoj 22. rođendan sam od najboljih prijatelja dobila na poklon malog crvenog Fiću, zato što smo se mi često šalili da će oni zapravo da mi kupe pravog Fiću za rođendan. Svaki put kad su dolazili, svake godine je bilo isto pitanje šta da ti donesemo, ja sam svake godine odgovarala kupite mi Fiću. To mi je jedina i najveća želja u životu. I oni su jedne godine zapravo doneli, kao što rekao, malog Fiću uvijenog u crvenu mašnicu i ja sam totalno zaljubila u njega i sticajem okolnosti te godine sam dan nakon svog rođendana otputovala na jedan duži vremenski period poslom i ponela sam tog Fićicu sa sobom. Išao je sa mnom i u avione, i u autobuse, i na brodove, plovio je oko sveta i ja sam rešila da počnem da dokumentujem cela ta njegova putovanja, da ga slikam u svim nekim neverovatnim situacijama i na nekim mestima na koje nikad ne bi ni mogla da dovezem pravog Fiću. Ali eto, on je predstavljao više od samog auta, on je predstavljao simbol prijateljstva pre svega i simbol te neke moje ogromne želje da imam Fiću. Tražila sam Fiću za sebe jako dugo. Prvo, naravno, problem je bio novac, pa je onda problem bio pronaći odgovarajućeg Fiću, odgovarajućem stanju, za odgovarajuću cenu, na odgovarajućoj lokaciji. Nekada nije bio pravi moment, zapravo nikada nije pravi moment, jer nekako kada se nešto želi toliko dugo, nikad nisi zapravo spreman da se to i ostvari. Čipsa sam pronašla sasvim slučajno, zahvaljujući mom jako dobrom drugu Milošu, osnivaču sajta Autoslavija, koji mi je pokazao sliku na Instagramu koju sam napravila par dana pre toga, čisto eto iz natiželje više nego iz bilo kojih drugih razloga. I ja sam se nekako na prvi pogled zaljubila u njega. Nije bio uopšte dobar trenutak za kupovinu Fiće, pogotovo kao drugog automobila u porodici, ali jednostavno kad sam ga videla na toj fotografiji nešto su meni prelomilo, to je bila ljubav na prvi pogled. Ime je dobio po svojim prvim registarskim oznakama, s obzirom na to da je Fiće bio iz Pirota, imao pirotske tablice, a poslednja dva slova su bila ČS. Prosto kombinacija ta 4 slova koje obrazuje Čips je nekako ostala i ljudi ga sada znaju pod tim imenom. Čips je 78. godište, tako da 2018. slavi 40. rođendan, iako ne izgleda tako. Za svoje godine se sjajno ponaša, iako je prilično tvrdoglav. Neke pare obično rešavaju taj problem i to je jako često predmet šale sa svakim ko se vozi u Fiće i ukoliko neće da sluša iz bilo kog razloga, ostaje mu se 100 dinara u pepeljaru i onda može da se ide gde god. Postoji čitav album i na Facebooku i na blogu koji pišem o tome gde je sve taj mali Fića bio i šta je sve proživeo. Redovno sam svojim prijateljima slala fotografije, tako da znaju da su uvek tu uz mene, na kojoj god strani sveta da se nalazim. I to je sve nekako preraslo u veću priču na koju su ljudi počeli da obraćaju pažnju. I onda je nekako sve odatle počelo da prerasta u priču o Fići kao ideji ili kao želji ili kao nečemu što će se desiti u budućnosti.